Pevačica Zoji oduvek je bila prepoznatljiva po jedinstvenom stilu. Međutim, čini se da joj se nekada desi i da pogreši. Na jedan događaj u šoping centru došla je u trenerci. Onda kažem da je ovo stvarno bilo slučajno, zato što ja nisam znala da je ovo, u smislu da ja sam mislila kao da je više opušteno, pa sam zato došla, ovako sam izgledala danas i dolazim i svi kao u nekim hotelima, ja kao bukvalno izgledam kao da prodam žvake, pa kao. Ja sam ovako izašla ujutru iz kuće i tako sam i došla, mislila sam da je malo opuštenija. Sa njom je bila i njena tetka Nataša Bekvalac. Ipak, kada je u pitanju muzički svet, tu je apsolutno samostalna. Ne volim previše da za sada nešto uzimam savete od drugih, zato što sam dosta labilna ličnost i onda kada uzmem previše mišljenja sa strane, onda ne znam šta radim i onda se sva pogubim i gledam da ono, verujem sebi, pa ako napravim problem, sama sam ga napravila. Ne hodi me nešto ona previše, zato si dobro slažemo. Deo njenog stila su i tetovaže. Na pitanje koliko ih ima, jednostavno odgovara. Joj, ne znam, imam ih previše, a to je problem, zato što je uglavnom kad se tetoviram, to je kada nisam baš nešto najstabilnije psihički, a u posljednje vrijeme se jako tetoviram, tako da to, ali poradit ću na tome. Značenje u smislu tetovaže ne postoji, nego postoji kao svaka tetovaža ima neki određen period koji je meni ono polotraumatičan u životu, tako da po tome pamtim, da, ali sada, mislim, ja uvek kao kad radim tetovažu, kao ja, ovo ima ovo značenje, ali realno to nije do toga, ja sam tetovirala da bi se tetovirala, ne znam. Da li je tokom teških momenata posjećivala psihologa? Da, idem trenutno. Šta kaže, kako napreduješ? Pa, napredujem. Napredujem i radim na sebi u svakom smislu i mislim da je to mnogo bitno i mislim da svako treba da ide da priča, bar jednom u 2-3 nedelje, ono, čisto da, mislim, opet, to je neka osoba koja je plaćena da tebe sluša, da te ne sudi, da ništa, i to je meni skroz okej. Ne, ljubav, što se toga tiče, ništa se ne dešava i ne pravi to meni nikakve takve probleme, nego to je jednostavno kao, svi mi imamo neke tako probleme koje ceo život vuglimo sa sobom i samo stavljamo pod krevet i u jednom momentu to ispliva, ok, moramo sad da rešimo i idemo od početka. Ipak, na negativne komentare uvek reaguje isto. Mislim, ja sad ne bih nikada išla do tih granica da nekome govorim ružne stvari, ali mislim, to mi je ok, kako da kažem, ja sam izabrala ovu profesiju jer izabrala sam je i ja sam znala da će se to dešavati sad. U tipa teškim momentima gde sam ja nisam možda najstabilnija psihički, pa onda utiče sve loše na mene, ali generalno ne mislim ništa da je to strašno. Mnogi pevači žale se na trenutnu situaciju. Proverili smo kako mlada Zoji u doba pandemije raspolaže finansijama. To već neko vreme, a užasno, jako mi je teško. Ovo sad porodično je jako, ne, nije, nego stvarno baš tragedija. Ali stvarno tragedija. Verujte mi, ne pamtim sve da sam posljednji put kupila sebi nešto od garderobe, zato što sve što zaradim odmah uložim u to i ono, tipa da platim sebi kafu, ali osim toga ništa stvarno. Za sam kraj, Zoji nam otkriva koga bi pohvalila sa muzičke scene. Meni Anđelina je jedna od top, onda Sara Jo, Anastasija. Pa mislim, to su moje generacije, svi oni su super. Mlada pevačica nastavila je zajedno sa tetkom Natašom da uživa u događaju, uprkos tome što dress code ovaj put nije pogodila.